Više od 20 Piroćanaca, davaoca krvi, danas je svojom humanošću pomoglo drugima. Humanost na delu pokazali su i zaposleni televizije Pirot. Prvi put sam dala krv u srednjoj školi, bila sam treća godina gimnazije, posle toga sam davala i naredne godine, potom na fakultetu. Ovo je moje šesto davanje i ovo je zaista najmanji način da se pomogne nekom. Inače sam B pozitivna krvna grupa i evo malo pre sam čula da im je zaista i potrebna i vrlo sam srećna što ću, nadam se, da pomognem nekom. Ako nekom je za teba, tu sam uvek. Moja krvna grupa je A negativna. Tako. Koliko puta godišnje daješ krv? Pa tri puta, nekada i četiri puta, ali obično tri puta godišnje. Doktorka Marina Đunić-Milošević kaže da je zadovoljna današnjom akcijom. Akcija je bila izuzetno uspešna, zaista smo prikupili dovoljno krvi i mogu reći da je najveći odziv naravno bio radnika televizije Pirot, ali su pored radnika televizije Pirot dali i ljudi iz poreske uprave, da pomenemo i njih, i pa radnika iz Telekoma. Zavodu za transfuziju krvi opšte bolnice Pirot potrebne su sve krvne grupe. Naredna akcija biće održana 27. novembra u prostorijama Zavoda za zapošljavanje.